Dobrodošli na Kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. Sve je počelo nevino, ili sam ja tako mislio. Prvi put, kada sam uplatio tiket, osjećao sam uzbuđenje. Bio je to samo mali iznos, ali u meni se probudila neka nada. Bio je to običan dan. Drug me je pozvao da odemo do kladionice, čisto iz zabave. Nisam razumeo kako funkcionišu kvote, ali kada sam video druge ljude, kako ozbiljno popunjavaju tiket, osjetio sam želju da ja budem deo toga. Rekao sam sebi, zašto da ne? Uplatio sam svoj prvi tiket, bez mnogo razmišljenja. Dobio sam. Nije bilo mnogo, ali dovoljno da me navuče. Tada još nisam znao šta me čeka. Ubeđivao sam sebe da postoji način da stalno pobeđujem. Počeo sam da istražujem sisteme klađenja, taktike, strategije. Nisam ni primetio koliko vremena trošim na to. Mislio sam da sam pronašao sistem, ali onda sam izgubio i umjesto da stanem, želeo sam da vratim izgubljeno. Govorio sam sebi da je to samo loša sreća. Sljedeći put će biti bolje, sigurno. Počeo sam tražim razloge zašto sam izgubio. Umjesto da shvatim da možda ne mogu pobedim sistem. Nisam želeo da prihvatim gubitak. Počeo sam da povećavam uloge, uveren da ću vratiti izgubljeno. Rekao sam sebi, ako sada uložim više, mogu da nadoknadim sve. Bio je to samo početak problema. U jednom trenutku shvatio sam da nemam više šta da uložim, ali nisam odustao. Počeo sam da pozajmljujem novac, govoreći sebi da ću ga brzo vratiti kada dobijem sljedeći tiket. Problem je bio što taj tiket nikada nije došao. Mislio sam da igram pametno,
ali nisam ni primetio koliko sam duboko zagazio u problem. U sledećem klipu pričam o tome kada sam shvatio da sam u problemu i šta se desilo kada je kladionica počela kontroliše moj život. I za kraj, znate šta treba? Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sledeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.